Evanđelje po Mateju, 28. glava. Vaskrsenje. A posle subote, usvanuće prvog dana nedelje, dođe Marija Magdalina i druga Marija da pogledaju grob. I gle, zemljotres bi veliki, jer anđeo gospodnji siđe s neba, pristupi, odvali kamen i seđaše na njemu. A lik mu je bio kao munja i odelo njegovo belo kao sneg. Od straha pred njim uzdrhtaše stražari i postaše kao mrtvi. Tada anđeo progovori i reče ženama: Vi se ne bojte, znam naime da tražite Isusa raspetoga. Nema ga ovde, jer vaskrse kao što reče, dođite i vidite mesto gde je ležao. I idite brzo pa recite njegovim učenicima da je vaskrsao iz mrtvih i gle, on ide pred vama u Galileju, onde ćete ga videti. Eto rekoh vam. I otišavši odmah od groba sa strahom i velikom radošću potrčaše da jave njegovim učenicima. I gle, Isus ih srete i reče: Zdravo. A oni prišavši uhvatiše njegove noge i pokloniše mu se. Tada im Isus reče: Ne bojte se, idite i javite mojoj braći, neka idu u Galileju i tamo će me videti. A kada su one išle, gle, neki od straže dođoše u grad i javiše prvosveštenicima sve što se dogodilo. I sastaše se starešine, te se dogovoriše i dadoše vojnicima mnogo novca, govoreći: Kažite da su njegovi učenici došli noću i ukrali ga dok smo mi spavali. A ako to dočuje namesnik, mi ćemo ga ubediti i vas oprostiti brige. A oni uzeše novac i učiniše kako su ih naučili. I razglasi se ova priča kod Judeja do današnjeg dana. Apostolska misija. A 11 učenika odoše u Galileju na goru, kuda im je odredio Isus, i kada ga videše, pokloniše se, a neki posumnjaše. Tada priđe Isus i reče im: Meni je dana sva vlast na nebu i na zemlji. Zato idite i naučite sve narode mojim učenicima, krsteći ih u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, učeći ih da drže sve što sam vam naložio, i evo, ja sam s vama u sve dane do svršetka sveta.